Danas mladi u seksualne odnose neretko stupaju i pre svoje 15. godine. Kako kažu, voljni su da probaju sve što im život pruža, tako da je alkohol postao normalna stvar, a droga više nije tabu tema. Ovakva situacija među mladima teži da postane alarmantna i zbog toga smo odlučili da se pozabavimo ovom temom. Da li i koliko internet utiče na pogrešne stavove mladih? Evo mišljenja Novosađana. Nezgodna situacija što roditelji nemaju vremena dovoljno da se posvete deci, kao što smo mi mogli svoje deci da se posvetimo. Ovi mlađi roditelji su prezauzeti, rade po 2 posla da bi obezbedili koliko toliko normalan život za svoju porodicu i onda jednostavno nemaju ni snage ni energije da se posvete deci. Od deca ne samo da padaju pod uticaj interneta, nego i pod uticaj loše sredine, ulice ili bilo čega drugog. Mislim da utiče dosta, sada to sve zavisi od mladih, jel da, ali i generalno od njihovog nekog stava u životu, ali mislim da može dosta da utiče u negativnom smeru, da ih odvede. Pošto imam unučiće, starije unuke, baš po jako ga internet, kako da kažem, internet ga je bukvalno udaljio od čitanja, na primjer, knjiga, stripova, voli on i da se dalje bavi sportom, ali internet ga je baš bukvalno udaljio od onog što je jako školskoj i predškolskoj deci bitno je, po mom mišljenju. Pa ja mislim da ne utiče, to je zavisi od količine vremena koje provode tamo. A mislim da se može jako puno naučiti i videti. Istraživanje koje je među mladima sprovela omladinska organizacija JAZAS postavlja nam pitanje: šta je to što mlade zaista čini srećnima? JAZAS je ovim istraživanjem po prvi put hteo da pre nego što sprovede sve svoje akcije u delo i pre nego što u stvari počne sa planiranjem svojih akcija, da pita mlade šta je to što bi u stvari oni želeli da vide. Šta je to što bi oni želeli da dožive, na koji način bi oni hteli u stvari da steknu to neko znanje kroz te aktivnosti. Mi ne želimo mladima da namećemo stavove koje mi smatramo da su ispravni ili nisu. Hoćemo da čujemo šta je to što oni smatraju da je dobro, šta je to što oni vole, na koji način da im prilagodimo sve te aktivnosti da bi njima bile atraktivne i zanimljive. Nije cilj da napravimo samo neku manifestaciju ili akciju, cilj je da ona bude posvećena i da mladi nekako shvate da je to za njih i samim tim da se što većem broju odazovu da dođu da prisustuju tim aktivima. Koliko treba da verujemo u tačnost informacije na internetu? Na pojedinim sajtovima može se pročitati da je seks bez prezervativa bezopasan, da je marihuana samo laka droga koja ne izaziva posledice, a alkohol nešto sasvim uobičajeno i normalno. Mladi sad sve više imaju, skoro da svi imaju pristup internetu. Danas je tako doba, samim tim mladi su izloženi enormno velikom broju informacija, što je i dobro i loše. Mlada osoba može izuzetno dobro da se informiše, pitanje je samo da li će naći pravi izvor tih informacija. Kroz ovo istraživanje smo ustanovili da mlade osobe najčešće koriste internet za korišćenje nekih društvenih mreža, za dopisivanje, socijalne svrhe, nakon toga za učenje. Sad kad je reč o učenju, mlada osoba može dobiti dosta dezinformacija preko interneta i s tim što smo dobili ove podatke, cilj nam je da postavimo na naš sajt na redovnom nivou, da otvorimo neki kao blog, gde će mlada osoba moći postaviti pitanje, gde će dobijaju konkretne, tačne, proverljive informacije za koje mogu 100% da kažu da su ispravne. Dosta ima mitova kada je reč o prevenciji bolesti zavisnosti ili samim psihoaktivnim supstancama, gde mlade osobe, recimo u osnovnoj školi, koriste nargilu i smatraju da je to samo vodena para. Zato što je to neki mit koji se proširio kod mladih, ne znam da je to u stvari duvan koji se nalazi unutar same nargile. Isto tako i za elektronske cigare imaju dosta pitanja za marihuanu. Mnogi smatraju marihuana donekle bezopasno, da nema nikakvih posledica, da ne postoji oblik zavisnosti. To su neke stvari koje se šire, da kažem, s kolena na koleno kod mladih, što mi želimo da stanemo na put tome. Želimo da mlada osoba ima sve tačne, proverljive informacije koje može dobiti od nas, da one budu na internetu i da mlada osoba u svakom trenutku može doći do njih. JAZAS je omladinska organizacija koja mlade podstiče da jasno istaknu svoje stavove i kažu šta je ono što zaista misle, a i zaista žele. Imamo na stotine mladih vršnjačkih edukatora koji su prošli tu našu edukaciju. Ne samo to, neki su čak i ostali tu i mnogo duže i nakon toga da doprinesu na bilo koje akciji i dan danas mnogi od tih mladih osoba koje su prošle tu vršnjačku edukaciju su danas uspešne, recimo da li su u nekom svetu PR-a, HR-a, da li su programeri na jako širokim frontovima, ali su svi jako zahvalni što su, kada su ušli u JAZAS, bili možda sramežljivi, uplašeni, nisu znali
te neke veštine, nakon, ne samo JAZOS, nakon bilo, ne mogu kažem svih, ali nakon većine NVO sektora, znači nevladinih organizacija, mladi steknu tu neku potporu i budu osnaženi da mogu da pričaju i način komunikacije im postane mnogo jači. Nauče da to u stvari nije ništa strašno kada se nekom obratite direktno u lice ili ako nekog kontaktirate, da nije strašno ako je osoba hijerarhijski više od vas da priča s vama, da je to isto čovek. Jednostavno rušimo im te neke predrasude koje imaju prema svetu da ne smeju, mi im pokazujemo da je sve moguće i da to sve mogu, bez da traže neku alternativu psihoaktivne supstance. Svi u JAZOS-u dele isti stav. Ne upuštajte se u nezaštićene seksualne odnose. Trudimo se da kroz svoje edukacije razbijamo te predrasude kod mladih, da otvoreno pričamo sa njima, pošto smo njihovi vršnjaci, i da im omogućimo da nam postave bilo koja pitanja u vezi kojih imaju neke nedoumice, i takođe da potenciramo i upotrebu kondoma kao i deljenje besplatnih kondoma našim akcijama, što je zapravo i glavna aktivnost, da oni u Omladini JAZOS mogu da dođu po besplatne kondome i da ih koriste, zato što to jeste jedini bezbedan i siguran način da se zaštite i od trudnoća, isto tako i od punoprenosivih bolesti. Da li su cigarete i alkohol istinska potreba mladih ili samo nametnut trend društva? Oko 60% mladih proba prvi put alkohol u osnovnoj školi, 30% prvi put zapali cigaretu u osnovnoj školi, a u srednjoj školi imamo najveću ekspanziju probanja psihoaktivne supstancije. Gotovo 70% mladih u srednjoj školi prvi put ima susret i onda oni imaju izbor. Mogu kažu ne, neću, i da budu na toj nekoj marginalizovanoj grupi koji nikad nisu ništa probali i da budu odstranjeni od društva ili da budu deo društva i da probaju psihoaktivnu supstancu, što je izuzetno problem. Smatram da država sama, grad Novi Sad se izuzetno trudi, što kroz nevladin sektor, što kroz neke svoje institucije da daje edukaciju mladima, da ih edukuju u tom smeru, da mlada osoba zna, ok, ukoliko želiš da probaš neku psihoaktivnu supstancu, budi edukovan, znaj koje su posledice, znaj šta je sledi, jer samim tim ako osoba zna šta sledi, najverovatnije da neće ni probati psihoaktivnu supstancu. Istraživanja pokazuju da su devojke koje počnu da piju alkohol pre svoje 13. godine sklonije da nevinost izgube prerano. Na osnovu istraživanja koje je Omladina JAZOS provodila, smo zaključili da oko 50% mladih je stupalo u seksualne odnose tokom svoje 16. ili 17. godine, to je devojčice za vreme 17. godine, a dečaci tokom svoje 16. godine. Seksualne odnose bez ikakve zaštite ima gotovo polovina Srba, a prekid snošaja je jedini kontraceptivni metod kod 35% parova. Ne dozvolite sebi da budete deo ove poražavajuće statistike. Pa mislim da je vrlo bitno imati tačne informacije i određeno preznanje za bilo šta u životu, u šta se upuštamo, pa tako i seksualne odnose, pošto je to jedan bitan deo života mladih i smatram da je potrebno imati dobro predznanje.